budućnost Srbije, dok ne dođe kralj, ja ne vidim uspon Srbije biće, razumeš? Ali ja ne vidim tog poštovanja prema Srbiji, tog odnosna prema Srbima, to je poštovanje prema srpskom pasošu i srpskom novcu koji je bil pre 1991. godine. Razumete, ja to ne vidim dok ne dođe kralj. Da rašistimo. Jesi li ti deda Mila ili nisi? Nisam ja deda Mila. Deda Mila ne postoji, nikada nije postojao. On je izmišljen kao ličnost i po mom mišljenju da je to komercijalna stvar koja je uspela i dan danas uspela za određene ljude i normalno ne postoji mesto, ne postoji neko ko može da kaže ovde je deda Miloje, odatle deda Miloje, rođen je tu i tu deda Miloje, on ne postoji. Objavljeno je da deda Miloje je umro, a ti i dalje govoriš ideje koje su tebi uzeli da bi izmislili deda Miloje. Ja sam 89. godine pozvan u politici, to je Hilandarska, mislim, dva gore, i odveo me Tapi, odveo me Momo Kapor, i mislim da se novinar zvao Saša. Saša, neko je bio Saša i Jelen koji je bio jedan, Jeleniš, tako nešto novinar. Ja imam sliku njegovu kući. I ja sam pričao o događajima šta će da bude. I šta nas čeka. I šta nastaje, ja sam to pričao. Šta si tad rekao 89. godine? Ja sam tada govorio da će da se desi, čak sam tada i rekao da će Miloši da bude predsednik. Da sam to, gde se smejani, recimo, i Tapi, i Momo Kapor pokojni. Kaže da je to nemoguće, vidjet ćete. Kampanja je dobra, američki čovek. I to je tako u stvari bilo. Kasnije se to ispostavilo. A oni su snimali na kaseti, jedna kaseta, dve, tri kasete su snimali. Šta će se desiti vremenom, gde će se šta desiti, u kom delu. I to se zaboravilo. Ja o tome više nisam znao ništa. Prošlo je vreme, ja sam nastavio da radim na svoj život, da se bavim travarstvom, da prodajem trave, da pravim od trave recepte. Gde sam na jedan način uspeo i jednostavno sam došao u kontakt sa raznim ljudima, od najbogaćih do najsiromašnijih. A onda su počele da se pojavljuju knjige deda Miloja, da se pojavljuju izjave deda Miloja, prognoze njegove, sve ono što si ti ispričao u klubu politike. Da, sve što sam ja to pričao. Što je snimljeno, to je stara. Da, to je snimljeno, štampana knjiga, poslije su oni štampali knjigu i ja sam jednom javio, u stvari neko je javio tom koji je štampao knjigu, da li je Saša, ne znam kako je Saša, mislim da je prezime, ime Saša. I ja sam rekao, on je, taj gospodin je napisao posle, mislim da je četvrto izdanje, mislim da je četvrto izdanje knjige, ima jedan prevarant u Vrnjačkoj banji. Koji se predstavlja kao deda Miloja? Ne, nisam, ne, ja sam samo rekao da ne postoji deda Miloja, da to je izmišljeno. Da nošte, deda Miloja ne postoji, nikada nije postojao kao ličnost, nikada nije postojao kao prorok, nikada nije postojao, o tome može da kaže Tarabić, recimo, oni mogu da kažu da su bili proroci, da su videli, da su to kazali, znači oni su to mogli da kažu. Ovde u ovom delu ne postoji, nema ništa kao dokazni materijal. A onda je posle NATO bombardovanja objavljeno da je deda Miloja umro, objavljene su u novinama i fotografije njegovog groba i time se ta prevara završila, a ti si nastavio svoj život. Da, ja radim i dalje svoj taj deo, ošto to je tačno. Oni su pokazali jedan stari spomenik gde je čovek sa glavom, sa šeširom, gde se ne vidi ni oči, ni usta, ni ništa. Vidi se onako kao kroz maglu ta slika. To gde je Damila
Niko nikada nije znao. I dan danas kad bi se stavila nagrada od milion evra da kaže neko, da li neko zna, niko ne bi znao. Tih milion evra bi ostali nepipnuti. A sve ono što je izlazilo u dnevnim novinama i u tim knjigama kao proročanstvo Deda Miloja, to je ono što si ti... Ja sam pričao, pazi, taj deo obistinio se, dosta se obistinilo. Znači, bilo bi sad glupo da kažem da se to obistinilo sve. Ali negde skoro 60-70% se obistinilo, taj deo. Ošte, samo vreme prirodne nepogode, uošte šta je Bog sve mogao da uradi, šta je uradio i šta će se tek desiti. Desilo se još jedna stvar isto u moje ime. Mislim da je to bilo 96. godine, tako, otprilike 96. ili 97. slagaću, nisam tačan u godini. Izašla je knjiga, Biće propast sveta. I piše Jovan Jovanović. I ja dođem kod čoveka, on je tu bio negde na Terazijama, gde kod hotel Zagreba, tu negde. I ja dođem kod njega na soba, slušan ovako, kopalo sam, nešto se tu pravilo. I ja ga pitam, ste vi izdali ovu knjigu? Kaže, da. Neko, ste vi Jovan Jovanović? Kaže, ne, on je traver. Ja ga gledam ovako. Rekao, pa ja sam Jovan Jovanović. Kaže, mene boli briga, ne možeš mi ništa. Ja imam pravo po pseudonimu da stavim čiju hoću ime. To nije zabranjeno. Ovde ne piše da si travar, ovde ne piše da si ti iz Beograda, ovde ne piše, samo piše Jovan Jovanović. On je te iste knjige slao i Australiju, ma ne znam gde nije bilo. Ja sam onda tada rekao jednom novinaru da demantuje to, da to nije tačno. Ošto i dan danas, ostale to čudno kako to ljudi, eto, na neki svoj način koriste to. Šta se obistinilo? Ti si predvideo prvi da će Jugoslavija da se raspadne, da će doći do krvavih građanskih ratova. Jedan, pazi, u tom delu je bilo jedna jaka kampanja. Bila je jedna jaka kampanja i onaj ko nije bio vidovit u tom periodu vremena kad se je kuvalo to, kad se je stvaralo, je to počelo iz Slovenije da krene, tu, u stvari to je počelo iz Italije, ako se tačno traži, odakle to počelo, iz Udine, ako se tačno traži taj deo. I to se kuvalo jednostavno, to se već znalo. I normalno se to već posle pokazalo i kroz utakmice i Zvezda Hajduk i Zvezda Dinamo, otvoreno to, mnoge stvari. Tada nije trebao čovjek da bude vidovit. U tom, ali se osjećala ta čudna atmosfera ponašanja, deoba ošto je među ljudima, sama vlada, politika, iskazivanje politike, gde se gubio status poverenja, status sigurnosti. Tako da tada u tom periodu vremena, kad je to kuvanje počelo 89, 88, 89, 90, tada već 91. je bila ko šta ukrade. I to je tako ostalo do dana današnje, ko šta ukrade? Pa sad, znaš šta, nisam taj merodavac da znam da merim da li dan danas to neko krade ili ne. Ljudi se snalaze, kome se pruži kašika ima medja, verujem da će da kusne. Onaj ko nema med, ne treba mu kašika. Naša propast 90. godina praćena je sa izuzetnom popularnošću raznih vidovnjaka koji su predviđali propast, a mi smo oduševljeno srljali svi u propast. To su srpska posna ili balkanska posna. Mnogo ima danas vidovnjaka koji se bave. Na žalost ili na sreću, neka i njima sa sreću, neko ne radi i dalje taj posao. Ako znaju, ako umeju, njima je to dozvoljeno. Na televiziji vidjet ćeš i tarot karte i pitanje i razne šifre i uplate. Ko je lansirao te vidovnjake koji će potpuno zagupeti i zaudeti Srbiju? Da li državna bezbednost? Ja nemam pravo da kažem o takvim stvarima. Država mora da ima svoju obavezu. Država mora da ima svoju politiku,
Država mora da ima jednu svoju sigurnost za svoje građane, koji će da daju jednu sigurnost, motivaciju u čega mi treba da verujemo, u čega treba da verujemo i u našu državu i šta će da se desi. Jer mi smo glasali za tu našu državu koja će nam dati sigurnost, jer mi smo građani ove zemlje. Mi smo glasali za one koji će nam upropastiti život, a ne koji će nas spasiti. To će da vidimo, da li će da bude to tako ili neće. To... Ali to se pokazalo tokom tri decenije kao jedino pravo. Pazi, prošlost je nešto drugo, prošlost je nešto drugo i sadašnje ovo grasanje za ovo, to je već nešto drugo. To su jedan period vremena, Titovo vreme i recimo bilo je drugačije, Slobodanovo vreme bilo drugačije, skup tih prethodnih vladara koji se menjali iz republike u republiku da bude nešto, to je već nešto drugo. Sada ovo što smo mi glasali, mislim da bi trebali da imamo jedan dobar uspeh. Trebalo bi, imamo dobre ljude, recimo imamo dobre ljude koji vodi tu politiku, ljudi koji nas navode na sve to. Ono što se meni sviđa, a verovatno će to i biti, a to je neutralnost. Da nikome nismo ni vazari, da nikome nismo ni sluge, da nikome ništa. Znači, radimo ono što možemo, pružamo što možemo, tražimo što nam treba, ali da ne opterećemo druge ljude, druge države, drugu politiku, znači, vodimo svoju politiku. To je, mislim, već nešto što nam daje jednu dobru budućnost, ukoliko se mi svi zajedno, kompletno, udružimo, pomognemo i našoj vladi, i našoj politici, i našim ljudima u toj mogućnosti da možemo sebi da kažemo sutra, ajmo da budemo zajedno. A ukoliko dođe da prebacimo jedan preko drugoga, da opterećemo i da tužimo ovaj ne valja, ovaj ne, i da tražimo nekog izmišljenog krivca, kao deda Miloje, a nema ga, onak neće da prođemo dobro. Da li su ljudi u to vreme više verovali deda Miloju ili Slobodanu Miloševiću? U tom periodu vremena više verovali deda Miloju nego to. Zašto za njih Slobodan je bio pričao za sebe? Slobodan je bio dobar sve do jednog perioda vremena koje nije bio opterećen sa drugima. Čim je počelo opterećenje sa drugima, da je u Rejkaviku on bio drugačiji, da je rekao važi, mi ne bi imali pravo. Kom Rejkaviku? Oni išli tamo kad su tražili taj deo, tada je pisala štampa, sada su tražili druge države od nas, da on to radi, on to nije, to je gotovo. Da je on rekao ljudima, ajde, neka ima svaka republika, neka ima svoju državu, neka to bude sve kako treba, ne bi bilo rata, ne bi bilo ništa. Baš ništa. Ali desilo se šta se desilo. Svi mi danas plačemo za neku istinu, svi danas plačemo na koji način da preživimo to, kako da prođemo sve to, jako teško. Kako si ti postao parapsiholog ili vidovnjak Jugoslovenske narodne armije, odnosno vojske Srbije i Jugoslavije? Ja mislim da posle mojih operacija koje sam imao, posle svih operacija koje sam imao i posle te kliničke smrti i svemu tome, da je došlo do nekih promjena u mojoj glavi, šesto čulo ili svemu tome. I mnoge stvari se pretkazivalo. Znači, sam veliki vernik. Bio sam ja i u mjestu Tarabići, gde su njihove kuće, gde su njihovi spomenici, imam slike toga. Bio sam i dva puta u Jerusalimu, bio sam i u Hilandaru, u Sveta Katarina, verujem u Boga. I mnoge stvari dođe da čovjek ne zna. To su trenuci, ne uvek. To su trenuci kada čovjek nešto može da zna. To se desi i kod normalnih ljudi, kao i kod nenormalnih, ko sam ja. Ne iđe moment kad pitam samog sebe, a kako ja to znam? Ja imam prave ljude koje volim. Imam nekog Branka, recimo Crnogorca. Njega volim strašno, njegu Katarinu ja ne znam šta ne bi dao, recimo Filipa Vujanovića strašno volim, to sve. I nagledam nekada da se molim Bogu kad putuju, kad idu, da to prođe dobro, da neće da bude problem.
To je nešto što ne može da čovjek definiše. To je kako nešto što čovjek ne može u svet da kaže. Generala, pukovnika, DB-jaca u vreme raspada Jugoslavije. Znate, da, pazi, svi ti ljudi su tražili od mene neku svoju pomoć po pitanju bolesti. Neko je tražio za čerku, neko za ženu, neko za sebe, nekoga je bola kičma ovako, neko je kičma bola onako. I tada dođeš u kontakt sa njima. Na jedan prost, jednostavan. Koga si sve upoznao? Pa upoznao sam ja dosta, recimo, upoznao sam ja tada Nikolu Zimonju, koga volim strašno, Branka Čađa sam upoznao, Jovu Nedeljkovića sam upoznao. Bio sam kod Jovice Stanišića. Zašto si išao kod Jovice Stanišića? Njega tada kičma bolana, to je taj deo, bio sam kod njega zbog kičme i to sve, vrlo prijetan čovek. Mislim, pravi čovjek i dan danas je za mene ovako, poštujem ga, volio bi da ga vidim, volio bi da ga pozdravim, volio bi da mu pomognem zbog njegove bolesti. Mislim da vredi tako, i da nije takav čovjek, isto vredi mu pomoći zbog bolesti, ali je pravi čovjek. Jesi išao ti za vreme ratova po ratištu? Ne, ne, ne. Nikada. Nego su kod tebe dolazili ljudi? Ne, da oni su dolazili za onaj bolestan od ovog, od onoga, ono što sam mogao, pogotovo to psihičko stanje, poremećaj, prehrade i tome svemu. Znaš kako, ja sam više u svetu nego ovde. Kako si počeo putuješ po svetu? Putao, recimo, je to jedan Hido Saračević me odveo u Ženevi, onda drugi, Svetlana Kitić me odvela na Sardini, ona je igrala rukomet, ja sam bio fizioterapeut, tuko zvezde, recimo, te, onda bivši kapitan Stevanović, Partizana, dosta su mu pomogao, mnogo tako. A gde si putao sve po svetu? Martin, ja prošao sam sve. Ono, mislim, ono globalno, ako se gleda Australija, Sydney, Devongo, Canberra i ta druga mesta gore, Kinu, skoro od Pekinga, pa do, sve dole do Hainan, to ostrovo, Hong Kong, uopšte, vodio me najviše, me vodio Joca Vega, Vega, Hotel Balkan, on me vodio, tako. Zašto te vodi? Ja sam za njega bio da mu procenim, jer smemo da radimo, ne smemo, jer je dobro, jer će da uspe, ali neće. To je jako jedan pošten čovjek, jedan dobar čovjek. U mnogo stvari sam mu pomogao, mislim i sada da će da pobedimo sve neprijatelje, sigurno sam će pobedimo. To je moj deo, moj plan. Da li su te nekad kriminalci angažovali da im prognoziraš ishod neke pljačke? Ne, nikad. Moj karakter nikad se nije svodio u takvim situacijama i taj kriminal begao sam u njega, stalno sam begao. Jesi upoznao neke kriminalce? Znaš šta, njih ima mnogo, ti kažem, sutra čuješ u novinama ubiveno, ne ubiveno, a nisi znao da je baš u toliko, tek posle znaš ko je šta je. Kako si upoznao Šarića? Ne, ja sam samo video jednom njegov brata, mislim Duška da sam video u Budvi. Mislim da sam jednom video u Budvi, jer ja recimo dole u Crnoj Gori imam prave ljude koje volim izuzetno. Recimo volim Sašu Bogdanović, on je gradonačelnik Cetinja. Imam Ivana Lekića, on je ambasador, recimo, imam Filipa Vujanovića. Imam mnoge, ja volim Crnu Goru, ja želim da budem, da budem i žitelj i da budem Crnogorac, jer potiče od ozdo. Mislim, ja ne pravim razliku između Crne Kome Gore. Kome si spasao život? U mnogo. Mnogo. Znaš šta, pazi, znaš kad radiš 32 godine stavno, 42 godine ovako, mnogo ljudi sam ja spasio danas, ja bih volao da se oni jave, da oni kažu. Imam preko 1100 žena danas kojima imaju decu, to je radost. Imam 14 dvojke, jedne trojke. Mnogo ljudi sam spasio tumora jetre, pluća, debelog creva. Mnogo antitumora čak imam. Recimo imam jedan slučaj u Verga, on se zove Igor. Otac mu se zove Jovan, sestra Sabina, oni su iz Kladova, žive u Kladovo, oni su iz Brze Palanke, Mala Kamenica.
I taj dečak je vozio auto i motor, mislim da je motor vozio i udar i slomi vratni deo. I nakon upoznali smo se u Švac kod Innsbrucka. Ja kažem njegovom ocu, kod Ujuno on možda stoji na nogama i da hoda na štakama. Kaže, ti si lud, ti si prevarant. Okej, da vidim dečaka, ti garantujem. Do juna ti garantujem. I on kaže, da, ti hoće mi uzmeš pare. Ja donosim te preparate i dam mu. Eto, dajte vašem sinu. I on ostavi taj novac na stolu i ja kažem onoj ženi, Ljuba se zvala ta žena, to je Balkan klub bio u Švacu. Ja kažem, Ljuba, za sve ove pare daj ljudima, neka popiju, neka se prekrste, pomolu Bogu za ovog dečaka da prohoda. Kunem se Bogom, mojom decom i sve što imam, taj dečak danas ide na štakama. Ja sam ga lečio, ja sam uradio nešto što sam rizikovao, da mu namestim kičmu, vratni deo da ima operaciju. I ja njemu kažem, Igor, sad idi kod doktora i pita kad će da prohodaš. I ponesi flašu viski. I on pita doktora, kaže, nikad. Rekao, i ti ustani, daj mu flašu. I on mu da ovaj padne u nesas. Austrijska štampa, austrijska klinika, ta gde je on lečen, ima sve generale, kako sam ga lečio, šta je pio mojih lekova, šta sam mu radio. Jedan od slučajeva, veoma se radim tom dečaku, pomogao sam da ima sina, danas ima dete, dobio sina. Nažalost, nisam pomogao njegovoj sestri, isto nema decu, jer ja sam rekao sa tim čovekom ne može da imaš. I to je tako ostalo. Mislim, ja se nadam da će se javiti mnogo ljudi kojima sam pomogao, koji imaju decu, koji su prohodali. Imam kumove u Čikagu, sad smo kumovi, to je bilo 95. godine, Ona se zove Mira Kovačević, Dragan Kovačević u Čikagu, jako bogati ljudi, oni su iz Nevesinja, iz Gackog. I obrat Kovačević, njihov otac, Bog dušom oprosti. Ona je bila 9 meseci nepokretna, ja sam je telefonom rekao šta je sve kod nje. Oni su je doveli u banju, snimali su sve to što sam ja radio, sve što sam radio nisu snimali. Peti dan je igrala kolo, posle 9 meseci. Onda je otišla u Čikagu. Ja sam posle otišao, otvorio firmu sa njime, radili smo, zaradili smo pare. Nakon godinu dana ona se porodila, rodila ćerku. Zvali su me da im da krstim dete. Eto, tako smo postali kumovi. Eto, iz jedne poteškoće koje se desilo dobro. Puno šta sam doživeo. Kod tebe dolaze ljudi kad bude kraj. Zvanična medicina kaže da im spasa ne. Baš ništa, da. Mislim ovako, ja sam travar i ja gledam koliko mogu tim ljudima da pomognem, koliko da im kažem istinu, šta da upotrebe da bi im bilo dobro. Normalno, kažem isto da oni pitaju svog doktora, svog koji ih prati, ko vodi o njima računa, da li oni smeju to da piju, da li ne smeju da piju, da li može da upotrebljaju, da li ne može. Mislim, dešava se nešto drugo, vrlo jako, jako nezgodno. Ljudi, imaš takvi ljudi, dođe kod tebe, kupi čajeve i prođe neko vreme, to mi se dešavalo, sad sam u penziji, sad živim drugačije, znaš ovako. I kaže, znate šta, ja sam kupio čaj da mi vratite pare. To nije uspjelo. I gledaš ga. Pitaš šta da radiš tada. Pre toga sam mu rekao da to može da uspe, može da ne uspe, da može ovako, da ovako. Na zidu lepo piše. Vi odlučite o vaše zdravlje. Vi pitate sebe da li hoće da kupite, da li nećete i svemu tome. Može da me pitaš ako nemaš da ću ti. Znaju to svi. I onda ostaješ, pitao samog sebe šta da radiš, koliko ti ja dugujem? Ujede se za usnu, izvadiš, patiš. I ako to tebe košta, ti si kupio isto. I ideš dalje. Nikada nisam sebe nigde ni potpisao kao doktora. Niti sam predstavio sebe kao doktora. Niti sam predstavio sebe da ja lečem ljude.
Ne. Ja ne želim da prevarim, do sada nisam prevario nikoga. I recimo, imam mnoge neke, kako da ti kažem, neka zanimanja koje se mene ne sviđaju, ljudi se predstavljaju tako. Ja imam dosta travara, recimo, u Srbiji koje sam ja lečio, a danas su travari. Juče su bili nešto drugo, nešto treće. Danas su travari i mi oni rade kičmu, oni reče kičmu. I onda dođe i onda se pita šta da radiš. Ništa, idemo dalje, gotovo. Moj deda gdje lečio ljude, moj deda se bavio tom travarstvom, zvali se ga Ilija Gluvi. I bio je veliki stručak, recimo, on je radio sa glinom, radio sa zmijama. On svirne i dođe zmija. I on vate, ubožio ti, majko, ti si štetna, ti nisi, ti se ogrešila, ti nisi, on neki peko. I on njih pravio sa nekoga džutu, mi smo ga zvali tako, Đura Jovenski džuta, koji je bio veliki komunista u tom periodu. Samo jedan dan su radili, na Đurđe dan peke su zmije. I onda su lečili. Ja sam kasnije, posle to, kad sam učio i proučio, oni su, sva deca koja su imale zauške u tom periodu vremena i danas, a nisu lečili, vrlo teško mogu da imaju decu normalnim putem. I on je to sa tim zmijama mazo, te škonfulje, zauške i sa prahom, taj crni prah koji je tucan, on neki sa rukom se hvata ovako i u čašu rakije popije. I sad, ostala je jedna dobra verzija kod mene, koliko to bilo dobro ili prevara, bez zašto bio to moj deda, zašto? On je peko te zmije, to se ugljenisalo, mrelo se, prosejavalo se i ta uzela se čašica 0,2 rakije i u toj uhvatiš ovako sa dva prsta i staviš taj prašak u toj raki i zmuti si popije. Onda kad čovjek proračuna realno, pa taj prašak već uništio, ovaj rak je već uništio na prašak dejstvo. Znači nije otrovno? Nije otrovno. A sad je pitanje koliko je uspešno. A sad budi pametan. Sad sam dao u Grčkoj, recimo, na test, da testira, dao sam nešto u Švajcarskoj, nešto u Americi i ovdje imam atestirano, kod nema ni jedan lek da nije atestiran. Imam firmu koja pravi za mene, ugovor koja pravi za mene i oni su odgovorni da to mora da bude 100% to. Oni to prave 28 godina. Da nisu štetni po zdravlje, da ne može da utiče na druge lekove, da može da pomogne u određenim vrsta bolesti, ne može ko svakoga nije isto, i daje jednu mogućnost da može da uspe, daje mogućnost. Znači, ne može da bude ni najmanje štetno određene vrste, recimo, preparata za koje mogu da potpišem ako neko potrebi. To je grlo bolje od svakog antibiotika, asma, čir, recimo, Papa Nikolao, tri ko žene, protiv mioma, protiv ciste. Međutim, imam jedan slučaj, on je iz Banata, jedan mali dečak za koga mi je jako teško, jako mi je žao. Ima takvu vrstu bolesti i normalno da svako traži da mu dete bude zdravo, da svako želi jednu reč, svaki bolestan čovjek ima samo jednu reč, a to je da je zdrav. I mene je jako žao za tog dečaka i njegova majka je medicinski radnik ili radnik u medicini i tako. Kad god se čujemo, ne može mi pomoći mom detetu, ne može ovako, ja kažem to nemoguće. Ne može, ja sam u startu rekao, mi samo možda probamo, to je jako teško, ta bolest je jako teška, dolazi do koštavanja, dolazi do mnogih druge, a dečak je mlad, malo dete od 7-8 godine, 10 godine, mislim, ne znam tačno koliko ima. I to mi je jako teško, teško mi kao čoveku, teško mi je, ja sam nekome deda, ja sam nekome otac, ja sam nekome ujka. To mi je jako teško. Ne znam kako da mi pomognem. Ne znam šta bi dao i pomogao bi ako bi postojao negdje lekar da se to radi. Ja bi dao da se pomogne. Imam ja dosta doktora. Od čega lečiš doktor? Pa, znate šta, pazi, nijedan doktor nije saliven od zlata ili od srebra ili od nečega, od bronze. Svi oni imaju, oni su svi živa bića.
I oni pišaju isto koji ja. I oni plaću kad zabori kičma ili leđa ili stomak kad pojede nešto. I oni imaju mučninu. Ima mnogo, mnogo doktora koji imaju azospermiju, oligospermiju. Eto, nesposobnost, plodnost. Ne može da ima, znači možda bude veštačka na ta oplodnja ili nešto. I oni imaju problem sa kičmom zbog svojih radova, opterećenja, prehrade i to. Nije što mislim koji je doktor da je on gotovo, on nije smrtnik, je đavola. Ja imam, u stvari okumeni smo se već dugo vremena, imam doktora Sašu Lilića. On je u Pirotu, sad je doktor nauka, hirurgije. Ja sam ga venčao, ja sam ukrstio dete. A mnoge stvari sam mu predvideo unapred, šta će da bude, kako će da bude. To bilo je period vremena kad nešto se može. Ali on dođe kod mene ili ja odem kod njega, kičma ga boli, koči se, kume, aj dođi i odeš. I drugi doktore, druge medicinske sestre. Ležao sam na VMA, ovaj, kod, na kardio, gore vaskularni deo. Imam tri stenda u srce. Zar ti to nisi mogao sam sebi da obaviš? Ne može. Nego da ideš na operaciju? Ne može, to je došlo do... Imao sam infarkt, pre toga sam imao infarkt, pukao mi je levi bok, malo pre kad sam pričao kao mnoga sestra. To je nemoguće. I ja mogu da budem veoma zahvalan profesoru Milošu Miši Ostojiću. Onda je on, ove Grci su se najbolje na svetu, drugi na svetu što je Grkom je radio lično. Ali imao sam sreće, umro mu jedan pre toga i onda smo se upoznali, tako ja sam odmah legao mjesto njega. Takav život. Onda kao ovaj... Čudno to sve... Sam bio na VMA, isto je bilo ovako gužva, kaži mene, znaju me svi doktori, medicinske sestre i dobri smo prijatelji danas. Pa ti lekari više veruju tebi nego sebi. Pa nije to tačno, znaš, ovaj, oni su jako pametni ljudi, ovaj, on zna šta će da te pita. Ovdje ove naše kad pitaš, odmah te pita ljubav i pare, aj sad budi pametan, šta će ta dva da bude? Ako radiš imaš pare, ako voliš imat ćeš ljubav. A sad ta ljubav traje ko vetar. Jesi ikad uhapšen zbog prevara? Ne, nikad, da nisam nikoga ni prevario. Nisam ni prevario nekoga, nisam ni uhapšen, ni ništa, ne, nikada nisam. Niti sam koga prevario, čisto mi savjest, zbog moje roditelje prvo. Pa onda čisto mi savjest, recimo, zbog moje dece, pa čisto mi savjest zbog mojih unučadi. Onda mi čisto savjest zbog mojih prijatelja, zbog ljudi. Ima u meni je pisalo 22. februara 2013. Bilje. Zdravlje, Jova Travar, Jova majstor za bebe. Znaš, tako je to, znaš, ovako. I kod mene je mi skrajnost, može ili ne može. Evo, sad imam u Švajcarskoj, dve se porodile, dve su u drugom stanju, evo, dve me tražu da idem. Pre neki dan mi je jedna draga osoba, oni su iz Paraćina. Volim ih iznad svega, Bošnjane, baš ih volim. Ja ne znam šta ne bi dao za njih. I ona je, eto, posle muke, kad će, sad je ostalo u drugom stanju. Ja sam veoma sretan, bio sam kod njih. A ja sam mi rekao, idi, uzmi test. Ona ma ne, idi, kad ja kažem idi, bio sam siguran da je u drugom stanju. To je moja radost. Znači, ovako da nisam prevario niko, nemam zašto. Jedino je, pazi, problem, malo pre sam napomenuo, ne iđu ljudi, recimo, dođe, sve vaše. Je vrlo interesantno šta se dešava, recimo, to čovjek ne treba da bude psiholog. To se vidi odmah. Neko dođe, uzme dve boce, tri, pet, jednu, šest, mjesec dana, dva, tri, četiri. I kaže ti, meni nije dobro, hoću da mi vratiš pare. A znaš, ja čuvam svaku bocu koju sam uzao tebe ili kutiju. On je unapred predvidio da te prevari. E, to je strašno. Kakvi smo mi to ljudi? Pa ne znam da, pazi ovako, mi ne bi mogli da budemo Srbi ako ne bi... Ja imam jednu izreku. Kad čovjek jednom prevari sebe, njemu je svejedno koga će poslije da prevari. To je jedna moja izreka.
i ona stoji uvek. Znaš, kad čovjek prevari sebe, njemu je svejedno koga će da prevari. Ne znam, ja, recimo, i u Americi dok sam bio, i u Australiji, i u Kini, i u Rusiji, i u Engleskoj, i po Evropi, ne znam gde sve nisam, godinama. Jako je danas teško udovoljiti pojedinim ljudima. Jako, jako teško. Pa i u emisiju kad dođemo kao ovde, pronalazi se način da je ovo, da je ovo, traži se isto i to. E sad kako? Nešto mogu, nešto ne mogu, nešto znam, nešto ne znam. Ne idem tom reklamom da bi ja imao neku komercijalnu dobit, ne idem nekom tom. Meni je jako stalo da ljudi, za sve ono što budu hteli da rade, za ono što im treba, neka vide, neka pogledaju, neka prouče sebe, neka nađu prava idealna rešenja, neka porazgovaraju sa mnogo veći stručnjaci nego što su travari, maseri, tome svemu. Danas je jako, jaka tehnika, tehnologija, elektronika, sve se može zna mnogo pre nego ovako. Mnogi ljudi nasedaju, mnogi ljudi padaju u nekim situacijama i tada je jako teško. I drugo, naši ljudi mnogo traže. Prvi 7 dana, ako mu je dobro, on više ne pije ništa. Ako mu nije dobro za 7 dana, on baca, traži drugoga. To je jedna, to je naša kultura, tako, to je naše mišljenje o svemu tome. I jako, jako je teško nekada uskraditi odnos šta je. Možeš nekoliko anegdota ovako sa Čolićem, pa evo, sa Hidom? Jedna interesantna stvar za mene, ja se smejam uvek i pričam tako negde, nekada. Ja sam bio sa Čergom, sa Ciganima. Bilo je to davno. I Cigani našli kokošku jednu i Ciganka je našo seče, počupana, osekla i kuvana, on je kotao. Tronoža stoji kuvana i ona prva voda se bacila, pa onda druga, opet se kuva, pa druga voda se bacila i treća voda se kuva i ona izvadila ovako meso i sečila meso. A jedna ciganča je sa kratke rukavi, sa dugom košuljom i sečena košulja. Nema gaća, nema što, kurem udara ovako, usrano sve dupe. I ona da uzme meso, ona adekuš, pujim. I ona opet ono pujim, znaš. I sad ona ovaj, meša varjač i pusti ga, ona uzjedano meso i ona varjač u njega po dupe. Ono vrisne, ono nastoji da meša i smeše. Znaš, jedna od tih situacija mi se to ovako desilo. To je jedan takav slučaj, ovako, bar za mene. Tu imao sam jedan taj događaj, recimo malo pre sam pričao o mojim kumovima, da ta žena 9 meseci bila nepokretna, i 5. dan je rekla kola, oni su snimali, postali smo kumovi, recimo taj mali Igor iz Verg, Austrije, iz Kladova. Eto, recimo sa Hido Saračevića, kad sam bio, Hido, gledajući šta je on sve radio, on po parkovima u svoje vreme džeparanje i svemu tome ovako, šta je se on radio. Znaš kako on je došao do te nekretnine, bavio se nekretninama, bavio se ovo, bavio se ono. On je bio laf. Dok sam ja, mislim, tako ga znam, njega nije značilo ništa, ne rao se, su udara, baš smo gore, gde je bila ženska stanica. Mu udara, njemu sve jedno, to nešto, ajmo da popijem, ajmo ovo, ajmo ono, pravi Bosanac. Baš pravi Bosanac, merak. Merak sa njime biti. I toliko bi volao da ga vidim. Pazi, bilo je slučajeva, većinu sa ciganima iz Naopare, kod Kruševca. Oni su u Beču, u Berlinu. Najviše ima u Berlinu. To je iz Naopare, što je Stanković i Marinković i to razna prezimena, Jovanović i to sve. I oni su došli isto za sterilitet. I sad vidi se dečak 15-16 godina, znaš. I ja kažem, ne može. Kaži da može. Dakle, ne može da ima decu, da je nesplano. Ma što ti briga, me samo kaže da može, to je gotovo. Znaš, bilo je razni tih vizija, recimo, razne priče, razni događaje, ne može sve da se seti. Ali, ima dosta zanimanja i bit će ih još. Dok postoje ovaj svet, bit će ih još.
Ja otkad znam za sebe, ja sam uvijek bio na ulici, na toj ulici smo zarađivali novac. Ja sam taj novac zarađivao za tada na neki originalni način. Ja stvarno, rođen sam po Radio Beograda i ja sam prodavao novine upola cene, ponudio sam mome novinaru novine upola cene, koje on vraćao kao neprodate, a ja sam te novine dobio od komšiluka i ja sam ja tako pomagao tom komšiluku, išao po mleku. Skupio slikice, prodavao slikice, menio slikice za srebrne petobanke, tada je posle rata bilo puno srebrnih petobanaka. Srebrne petobanke je prodavao opet u Balkanskoj ulici. Ja sam kod dete imao sam preciznu ruku i mnogo sam volao oružje. Ja nisam znao kako ja to znam, ali ja sam stalno po komšiluku popravljao ovim. Stanovao sam u tom kraju gde su recimo dve zgrade pored mene bile oficirske zgrade, gde su bili ovi iz vojske, iz UDBA. I ja sam njima popravio oružje. Tako sam popravio jednom slučaju, pa sam onda imao sam bio neki, ja sam jednom čuk Hrvandarskoj rođen tu u Radio Beograd i preko puta u broj 9 je bio neki Dreher Vujić. Ja sam tu pravio te delove koje su mogli da imaju strug i ja sam to pravio i ja sam stvarno izrađivo sasvim pristojno od popravke oružja. Zato su me izbacili iz osnovne škole, dobio sam jedan vater oficirski, taj vater oficir samo su mogli da imaju oni koji su mogli da ga zarobe u ratu. Znači on se vuko ovako repetirao i ja sam ga popravio, ja sam srećan ovdje na veliki odmor i putam na veliku odmor i meni ga uzmu i izbacim iz škole. I ja se sećam, nikad ne mogu da zaboravim, ja dođem, ja sada sam profesor Đuro Đaković, i ja dođem i stanem ispred direktora ove kancelarije i počnem da ga psujem i mislim, ti materina, nisi ga zarobio u ratu, zarobio si ga na velikom odmoru. Postoji mnogo jače oružje, mnogo, mnogo jače nego što je vatreno oružje i mnogo jači udari nego udari koji mogu da se izvrše fizički. Tupim, oštrim predmetima. Ako ispravno mislite, apsolutno možete da gospodarite svim, u odnosu na ružne situacije, da smo to dobro zloupotrebljavate, da smo da koristite, ali kažem, oružje je ipak na jednom nižem nivou i na jednom nižem stupnju i srećan sam što vidim ljudi koji su ga nosili godinama. Ja sam ceo život, ja sam bio do, kad je krenuo rat, ja sam prestao da budem, ja sam prestao da nosim oružje, znači ja sam ceo život sam išao teško naoružan. Volao sam, ne, nisam imao strah. Niko ja nisam nikao strah. Nego da sam volao, i eto, volao sam to oružje. Kad je krenuo ovaj rat, ja sam, to ono što je meni bilo najvrednije, imao sam fenomenalno oružje, imao sam eksperimentalno oružje koje sam ja dobio, eksperimentalno automatsko oružje. Ja sam to, kad je krenuo taj rat, ja sam to ispoklonio. I srećan sam što više ljudi ne nose, što više nisu ljudi tako teško naoruženi i što ljudi više ne pokazuju, kao što je ranije bilo tako sa jednom kafanom ima ovde, pištolj pogleda, pištolj pogleda, nego ljudi prestaju sa pištoljom. Prilikom saslušanja zbog sumnje da je imao kontakte sa grupom koja je organizovala ubistvo policijskog generala Boška Buhe, u prostorijama SUP-a Beograd preminuo je slikar Dragan Malešević Tapi. Pokojno Maleševiću je pozlilo, obzirom da je inače patio od visokog pritiska. Sami policajci su pokušali reanimaciju da mu pomognu za vreme dok nije stigla hitna pomoć, koja je inače stigla veoma brzo. Nažalost, ni oni nisu uspeli. Mnogi su takođe spekulisali i sa smrću Dragana Maleševića Tapija. Ima da je gotovo potpuno izvesno da je poznati slikar umro od infarkta. Tokom informativnog razgovora u prostorijama beogradske policije, što je potvrdio i obdukcioni nalaz, o uzrocima koji su doveli do infarkta ne prestaje da se priča i piše. Pojedini mediji objavili su da su Maleševiću u policiji bili predočeni dokazi falsifikata koje je napravio. Poznato je, što i potvrđeno u SUP-u, da je na informativni razgovor bio doveden jer je poznavao Željka Maksimovića. Da li je međutim bio sumnjičen za nešto ili ne, verovatno će ostati večita tajna. Reci mi, kad si upoznao Dragana Maleševića Tapija, čoveka burne mladosti, pa vidite, bazi, slikara, ja sam Dragana, ja sam čoveka okultnih zanimanja. Da, ja sam Dragana Maleševića Tapija upoznao 88. godine i mene je upoznao tada sa njime
Saša Macan. On je muž Majo Đakljevske. Ja sam tada bio osiguranik Dunav Doza. U Dunav Dozu radila je Sašina sestra. Ja sam došao zbog neke štete da prijavim. Kroz razgovor njegova, ja nisam znao dotle Sašu Macana, njegova sestra pita za brata, znaš, on je tu negde, da li možda mi kaže šta će da bude. Normalno, ja sam onako u tim momentima rekao neke stvari koje se uklopilo i poklopilo. Nakon nekog perioda vremena, moji roditelji su imali tada restoran u Velikom Okrmugu, došao je Saša Macan sa Tapijem. Zdravo, zdravo, ja sam Dragan Tapij, to je bilo taj jedan razgovor. Mi smo došli kod vas, moj tast Jova Bubano, boluje, nepokretan je, da bih hteo da pođeš da vidiš njegovu kičmu. I oni su me doveli kod Beograđanke, od Beograđanke ta ulica, ovde General Ždanov, ja ne znam kako se zove ta ulica, mislim da je bio broj 21, znam da je bilo na drugom spratu, ja sam došao. Kuća onako u tom finom stilu, starom stilu, rezbarije, bogovi. I oni su me odveli u tu dugu sobu i bio sam jednog čovjeka koji ima preko 2 metra. Leže u krevetu i normalno, nakon, kaže, 2,5 godine da nije ustajao iz kreveta, bila je moja žena tu, Tapi, i bio je Saša Macan. Nakon 2,5 sata, 3 sata rada sa njime, čovjek je došao sam iz kreveta posle 2,5 godina do stola. I plače, ide, njegova žena bila tu. Tu sam popio kafu. To je bio prvi kontakt sa Tapijem. Znači to sa njegovim starcem. Onda to počne se da se družimo. Tada je Tapij imao jednu sliku pola glave ovog glumca kamionđije. Skalja. Imao je njegovu pola glavu slikano na platnu. I ja se smijem, rekao, što ne uradiš ovo? Rekao, ti radiš ovo, pa što ne uradiš? Tada je došao njegov kum Zoran sa Novog Beograda. I to počelo to jedno druženje, da je ovako, da je onako. Ja sam mnogo vremena provodio sa njime da on radi to slikanje. I gledao sam te njegove slike. Žena njegova je zato dobar čovjek. Dete mu je tada bilo malo, Jovana, izuzetno dobro. Ja sam tada u njemu vidio jednog jakog, kompletno jednu ličnost, jaku ličnost koja poznaje sve. Mislim, i da sam mu bio učenik, neke stvari možda ne bi mogao da naučim. Bio je jak. Ali on je tada govorio o reinkarnaciji, da on žive u nekim drugim životima. On je posle toga, pazi, on je posle toga pričao o tim stvarima, o reinkarnaciji. Znao je da napravi mnoge stvari, znao je da izmisli mnoge stvari, znao je da padneš u nesves. Ja sam se smeo. Ali mi je bilo lepo da ga slušam. Ja sam skoro 2-3 godine sa njime proveo. Šta si ti znao njemu? Pazi, ja sam znao njemu, recimo, stvari koje me oduševljavao. Gledao sam kako slika, gledao sam kako je pravio neke stvari, znaš, ovako. I on mene je zvao Joso, znaš, nije mogao da kaže C, Joco, nego Joso, znaš. I ja ga i dan danas volim onako mrtvog. Jesi znao da je on bio jedan najveći beogradski mangupa, da je još kao dete falsifikovao železničke karte, znao da sam putuje kasnije, po... Pazi, znao sam kasnije, posle smo mi pričali, on je mene pričao, smijali smo se kad je u Parizu bio, pa onda kad je pravio karte, znao, to je posle bila druga priča. Tako da smo mnoge stvari promenili. Ja vam kažem i sada i kad doće, veoma sam sretan što sam znao tog čoveka. Nije bitno šta je on je radio šta je radio. Jesi ti znao ko je on? Bio je veliki čovek, bio otvoren čovek. Za ono što je radio, on je vada bio osuđivan, nije, ja ne znam, da vam kažem, ali ono, sa njime se družiti, sa njegovom ženom, ja koji nju nisam vidio godinama, ja mogu i sada kažem, nažalost, nisam bio na njegovoj sahrani. Nikada nisam bio ni na njegovom grobu.
Kakve priče si zapamtio njegove? On je bio jedan, kako ti, vizionar. I onaj gore vam daje da budete trgovac ili ne, a ja sam se pre toga bavio trgovinom, veoma komplikovan, nikad nisam imao svoga šefa i direktora, sve sam sam. I uvijek sam radio u najgorijim režima, radio sam u diktatorskim režima, u južnoameričkim državama, radio sam, puno sam radio na Karibima. I radio sam sa najgorim onim tako ljudima. I ja nikad nisam u životu imao nikakav problem, niti što se tiče posla, a niti što se tiče isplate para. Ovdje ljudi dolaze do para, ne mislim za ovu kuriđu, ali ovdje ljudi dolaze do para ovako, od jedan put i onda propadaju, i kada propadaju, onda sve to ide bud zašto. Iz ove koji su bili prvo bogati, pa onda siromašni, prvo živi, pa posle mrtvi. I ja nisam teo da prodajem slike nikome od ovih koji je došao do para na neki regularan, poluregularan, tip način. Ima puno ljudi koji vladaju svetom, a koji su stvari i jači nego što su ovi koji se vide. Ali njihovo imena nama apsolutno ništa ne bi značilo. Ali nema veze, sve to prođe. Ja sam ostao i ostaću još 500 godina i ne znam koliko, a ti ljudi nikom neće znati. Ovo je moja priča o tome da duša nikada ne može da umre, da moramo da strogo da pazimo što radimo, jer u ponovnom vraćanju na zemlji, a sam Bog nas vraća da odradimo ono što nismo odradili, reći u slučaju da neko silazi dole po izboru, da bi, imamo jako malo takih ljudi, da bi učinio nešto, neko dobro, jako više nije imao potrebe više da živi u ovom životu na zemlji. I oni se zgražavali kako ja brukam, kao je to poznata porodica, ovo ono, mi imamo jednog sudiju, imamo jednog doktora, a on sada tako priča da je došao sa ovde druge planete. Što ja nikad nisam rekao da sam došao sa druge planete. Šta je bilo kad bi ja sam rekao da, ja jesam. I šta bi bilo kad bi ja sam rekao da, ono što gledate o trećem kamenu, onaj treći kamen od sunca, to je u stvari ta moja priča, mislim, šta bi bilo kad bi to rekao. Ali ja to stvarno nisam rekao i onda je bilo kao po ovoj strašno. Ja nisam ovde pokazati. Eto, to mogu da vam kažem. Da. Ne mogu, nažalost, da govorim o ovim drugim životima. Inače, apsolutno mi je poznato, ja imam jednu veliku grupu ljudi koji su iz istoga programa toga, ljudi koji apsolutno znaju sve šta se dogodilo, kako ima tu, kako se otvorilo. To su ljudi koji su različitih profesija. Jedna karakteristika je da su ti ljudi izuzetno uspešni u bilo čemu. Normalno, niko od tih ljudi nije takav da na bilo koji način manifestuje svoje te sposobnosti i svoju uspešnost, time što će reći ja sam najbolje, ja sam, i to je strogo zabranjeno. Svi su ti ljudi potpuno beli, znači potpuno čisti. I ti ljudi jako nisu u politici, jer ne trebaju da budu u politici. Ti ljudi za ovaj prostor čine puno. Pravi vizionar, onako, sa nekim svojim gledanjima. I onak je to bilo da napravi školu, da napravi ovo, da napravi ono. Onak, sećam se Zorana Nenezića. On me upoznao sa njime. Bio je bolestan, tada njemu bio si sušio Zoran Nenezić. Ja sam mu pomogao, dao sam mu neko... To je prvi veliki majstor masonske lože. Da, baš to. Bio je jedan mršav onako, ja sam mu baš dao te moje preparate i on se povratio i to sve, on me upoznao sa njime. Jesu li Nenezić i Tapi tebe primili u masonsku ložu? Pa da vam kažem, ja znam Nenezića da je on bio tada u masonskoj loži, da je bio glavni kad sam se upoznao sa njime. I posebno da je Tapi valjda pristupio sa njime isto to. I kažem ti, u tim stvari mene to nije interesovalo nikada, nudili su mi što god hoće da budem, ma neću, ne trebam, ja sam grub za to. Nisam znao i dan danas kad bi mi neko rekao, ja isto bi to rekao ne. Ali ja vam kažem, ako sam nešto lepo doživeo sa raznim pričama, sa društvo, sa nešto da uživa recimo neko, da pojede, da popije, njegov danhir crveni koji on pušio, a jesi se sjećaš neke priče koja te ovako iznenadila, Tapijeva? On je pričao o svom životu, da je radio za državnu bezbednost, da je učestvovao u likvidacijama političkih protivnika. U tom periodu vremena kada on pričao da je radio u državnu bezbednost i da je išao po tome, recimo Nemci su jako pravili problem sa njegovim kumom Zoranom Sredojevićem. On je bio, ne znam kako se je zvao taj advokat onda kod Hilandarske
Dunja, tako taj advokat, on je bio jako jak advokat sa njime i to sve. Kako, sve se radilo na prevaru. On je bio umetnik za to. Znao je da priđe i da zajebe i da šta god hoćeš i da ostane pošten. E, to mi se sviđalo kod njega bio. Znaš, nije bio da je bio iza leđa da te zajebe, da te prevari, ne. Ali je bio umetnik da ti kaže, to je tako, tako. I to je gotovo. Ja znam kad je, znaš, ja se smijem, znaš, on ode sa Valom priča i viče mene, ja sam, znaš, neko znam, pokonio sam je sliku jednu, neko, super, znaš, to je dobro, koju sliku se pokonio? Pa ono, znaš, to ide ovako, kako dobro, znaš, to. On je bio, on je znao da bude sposoban, on je znao da primi ljudi, on je znao da napravi atmosferu, on je znao sve. Zašto je Dragan Malešević Tapi doveo bivšeg cirkuskog igrača i agenta KGB-a Lava Gešmana da zaluđuje Srbe? To je bilo 89. godine, kad je on mene upoznao sa Lavom Gešmanom. Što je to magija uopšte? Magija to je posao sa energijom. Energijom neverovatno jako i moćnoj, koju i sam ima u sebi, i sam može imitovati, i sam može uticati bilo koji živi organizam. Bez obzira da li je to čovek, da li je to biljka. Razumeš, da? Praktički, magija to je nauka, ja na to gledam kao na nauku, posao sa energijom. A вот jedan koristi energiju da uključi sijalicu, a drugi koristi da ispituje zatvorenika. Вот od finala urađenog posla, вот tu ide djeljenje na crnog maga i na belog. Razumeš? Jer beli mag ne menja sudbinu čoveka. Ne. On skida sa njegovoj sudbini tuđi negativni utisak. Razumeš? Takozvanu crnu magiju. Ali crna magija po kanonu. Crna magija to je negativna informacija koja je ubačena u energoprogram čoveka drugim čovekom. Tada isto on imao to. Ja ne znam čime se on bavio, Lav Gešer, u tom periodu vremena. On je samo mene pokazao. U laterni smo sedeli, tu smo sedeli u laterni. Ko je vodio Miško Popović, sin tadašnjeg direktora Instituta državne bezbednosti, i ovo je Popović. Mi smo u tom periodu vremena, u lentre, da, tu smo bili, on je doveo tu, sedeli smo. Ja nisam pio i dan da se ne pijem. Desilo se par puta da sam popio, skupo me košta. I on je mene upoznao i kaže, ovo je Lav Gešer iz Rusije, naš iz Sovjetskog savjeza, koliko je, čovjek zna puno. I dan danas kad se vidimo... A kakav utisak je Lav Gešman ostaje na tebi? On je pametan čovjek, on je sposoban čovjek. Ima dobru tu karmu da zna sve. Dobro psiholog. Ruska škola. Koliko je uspešan u nečemu, ja ne znam, mene nikad to nije radio. Ali on je jako uspešan, mislim, kao psiholog, piše o njemu, elegantno obučen, ima dobru reklamu, ima sve ispred njega. Ja ne mogu da kažem nešto posebno o njemu, sem da ga znam. Videli su se više puta, rekao mi je da oženja sa Brankicom, rekao mi je jednom to u metro ponubilo, da je kupio stan. Toliko, nikada nisam imao neki poseban kontakt, nikada nisam imao potraživanje. I čitam o njemu da je beli mag. Ja znam zakone, mene teško uhapsiti na bilo čemu, zbog toga što ja sa zakonom nikad ne svađam se. Nikad ne svađam se sa državom. Sve radim legalno. Drugče neće isplatiti se. Sad nego možeš da staneš.
во имя Отца и Сына и Святаго Духа, во веки веков. Аминь. Украина и Русия, в принципе, век были земли братья, державы братья. Але та ситуация, которая сада на Украине, не у питанню относини України і Русі, а у питанню односи ізмеджу людей, які сповідують фашистичну ідеологію, ідеологію націоналізму і миршні прямо другим народам, розумієш, і Русі, які желі да заштити свої граджани, тих, які розговарюють русські, односини ізмеджу них зависит от того, дали страны НАТО уплечусе у решению Руси да защити свои граждане. А если веровал в белые и черные магии? У черну и овако, и онако. А не за белую магию я не знам. Не знам ни едно, ни друго, на основу чего неко може да каже то е то. Я сам читал доста и слушал сам и видел сам и врахе. Власти найвише раде по том полю. Муслимани також раде по том полю. Оно што ме највише интересува е вуд магија. Доста сам посветио баш то да знам нешто о томе, али опет ти то се не зна. Ту постоју разна правила, разне игре, ватре, кости, дим, прашак и ко зна. Мислим, ар сам читао доста о томе. Ово друго, шкидање бере, овај маг бере, ја не знам шта е то. Зато што не знам како ти људи виде магију. Ja znam da ima slika na televiziju. Kad se on uključi, kako onda mogu da vidim program Marića? Ali beli mag vidi sve pred sobom. Vidi sve? Da. Što ne vidi sebe? Tako, idemo na tome. Što ne vidi sebe kako zeda? Jesi upoznao te glavne srpske vidovnjake tog doba? Nisam. Možda i dvoje sam vidio. Jednog iz Gornje Milanovce, jako je fair čovjek. Jako je fair čovjek, taj iz Gornje Milanovce, njega sam vidio. I postoji jedna žena u banji koja je pre 25 godine mene pitala da li zna ovako ili ne zna, da li to dobro što zna ili ne zna, da gleda u karte, ta vidovita naš ovako zna. Danas je jako aktorna. Probila se. A kako Bog će znati? Jesi upoznao ko je u Patru Milju Vujanovića? U Patru ja sam rečio. Kod Zorana, kod kuma Zorana Sredovića. On je doveo kod njega. To je bilo opet 89. Kičma je bilo u pitanju. I tada je sa njime bio Zoran, ovi što je iz Kraljeva. I ja sam na mesto Kiču, nema se baš smo sedeli tu. Kod Zorana Sredovića, on je umro, Bog došao mu prosti, veliki čovjek. A ko je Zoran Sredović? On je rođeni kum Tapija. A čime se on bavio? Pa on je bio u Belgiji, bio je u Nemačkoj, bio je to svuda. Bio je dobar čovjek, imao neki biznis. Nikad nisam znao koji je biznis. Žena mu je jako sposobna tada to bila. Oni su živjeli u Belgiji, u Briselu. I tako mi smo se upoznali i na žalost. On je znao da će da umre. Znali smo svi. Zato nije trebalo vidovitost. Bole od kičme. Tumor kičme. I ja i Tapi smo bili na večer, kad je on spremao večer. I posle toga, neki 10-15 dana je umro. On je dovodio Kleopatru kod njega, u stvari njegova žena, Svetlana. Jednu dobru ženu, imali su sina. Sin je bio malo u jednom periodu vremena psihički, kao svako nemirno dete, i on je bio tako isto. I tada sam ja upoznao Kleopatru. Jednom sam je vidio u Vrnjačkoj banji, kada dolazila, javila mi se. I više nikad. Čitam o njoj ovako, sve to, kraljica. I najteže mi je bilo kada sam pročitao, ima dete, kako možda imaš dete. To mi je bilo najteže. Kako si upoznao Željka Ražnatović Arkana?
Željka sam upoznao zahvaljujući Voji Laratoviću Kisu. On je tada bio neki teški direktor u Zvezdi. Ja sam tada dolazio u Zvezdi. E, sam dao preparate i Kičmu radio ovaj, Rade Tumaroviću, Dušku Maroviću. On Rade Marović ima restoran ovaj, Cveće, mislim Cvet. Kod njega sam išao i kući kod njega sam išao. Još sam tako da onda Zoran Bragajnik ovaj, u Zvezdi, koji dan danas Bragajnik. On sam znao tada i Vukomirović, ovog fizioterapeuta. A ujedno sam znao i Voju dobro. I tada me on, ovaj, bili smo Mara Marakana. Ovde imali su oni taj, danas postoji još ne znam. I tada sam prvi put i upoznao malo sa što je trener Crvene Zvezde. Laratović, taj je bio dečak. I tada je bio Belodedić Milanče, ja sam mu na mesto Kičmu, baš kod njih na podu. Mene Voja kaže, pozvao me, kaže, dođi, je ovo, rekao, de? Kaže, dođi u Zvezdi. Ja dođem u Zvezdi, kaže, pođi sa mnom. I dođem, ja vidim, ušli smo u jednu kuću. Tek posle kasne sam znao da je to nečija majka. Žena je sedela, nije mogla sa rukama da se pokreće, bila ukočena. I ja sam uradio to skoro 20 minuta, ona se pokrenula, ruke, i ona me poljubi i kaže mene, šta to košta, reko ništa. Kaže, kako ništa, reko ništa. Niti sam ja znao čije je to majka, nije žena, ništa to. I mi smo izašli, vratili se u Zvezdi. Prošlo je mnogo vremena, možda 6 mjeseci, možda godinu dana. Ja sam sedeo u Zvezdi, tamo kod njih klub, sedeo Zoran, gledali TV, bili su i futbaleri. Tada je Marović bio ovaj, nogu povredio, bek Zvezde, ja sam u to na mesto. I oni su dolazili kod mene u Velikom okom ugu. I dok sam ja sedao, razgovarao sa njime, neko me zagrlio pozadi i poljubio. I ja okrenem se i on kaže mene, ja sam Željko. Od danas si ti moj brat. Ako ti nešto, ma šta ti u životu zatrebalo, tu sam. Da bi mene posle Voja rekao, kaže, njegova majka Slavka. Kaže, on je Arkan. To je bilo tada, posle jednog vremena, kad je on sa Cecom bio i Ceca je ostalo u drugom stanju, gleda u 4. mjesecu drugog stanja, došli su ovaj, da me pozovu, da idem kod njega, Ceca se ukočila. Bio Copi, bilo su ovi drugi, ovaj, ja sam otišao kod njega, imao jednu šarpaninku, meda velika. Ušli su, Ceca ležala na krevetu, bila je tu sestra njena i ja sam ovaj, dok je bila na ono drugo stanje odradio šta sam odradio par minuta. Ona je ustala kao da ništa nije bilo. Tada smo se slikali svi troje u njegovoj kući. Nažalost, nikad tu sliku nisam ni dobio ni video. Od tada smo im postali baš pravi prijatelji, gdje god smo se videli, poljubili. Da li je Arkan tražio neko proročanstvo o tebe? Ništa. Ja sam jedini čovek, on je mene volao zato što sam eto, bio sposoban za te, recimo, za kičme, za njegove te špage, on je pravio špage, to. Za njegove te potrebe, za prijatelje, što god je trebao, kog god je bio bolestan, sad ću zovemo i ovo. Ja sam jedini smeo kod njega da zapalim cigaru u njegovom kabinetu. To može sada potvrdi i Palma. To može i Božo da potvrdi, i svi da potvrde, znaš. Ovaj, kod njega sam ulazio, i ja kad sam zapalio cigaru, oni su svi gledali, on kaže, ovdje je bio Žirinovski, nije smio da zapali, znaš, koji je strasten pušač. Bila mu je tu sestra i to sve. Ma gde da smo se videli, mi smo se ljubili, pozdravili, možda budu 10, nije da budu 20. Postoji jedna legenda, da je Arkan htio da opljačka neku banku u Londonu i da je od tebe tražio da mu kažeš kako idu u hodnici. To nije bilo, ne. To nije bilo? Ne, ne. Sigurno ne, ne zašto. On, Arkan kao čovek, ako ga je neko znao, redkost pametan čovek, redkost inteligentan čovek i taj čovek u društvu, nikada nije pokazao sebe ni silom,
ni snagom, ni nečovekom, nikada. Ja sam mnogo puta sedao sa njime i dok je imao kockarnicu u hotelu Jugoslaviju i bio sam tamo i gledao sam kad su ljudi odnosili ogromne pare i kad su gubili isto tako i kad su ga provocirani. On je bio jako nezgodan, jako težak čovjek ako ga prevariš, ako ga snažeš. Onda begaj. Nema šta te spasi. A ovako, to je milina biti sa njim, isto ko što je bio Tapio. Jesi upoznao društvo Tapio, Žika Živac i tako? Ja sam znao dosta, recimo, iz priče. Žiku sam jednom samo video i to, u stvari, video sam njegovu majku i to video sam kad je on bio u zatvoru, kad je osuđen 12 godina u Nemačku, u Berlinu. Vidio sam njegove slike koje je Tapi pravio na brodu sa čamcima, Žika Živac, onako kompletno slike sam video. Ja sam ga samo jednom video. Sve drugo posebno, ne, ništa to. Nisi? Upoznat sam Peo Cigane, recimo, dok je bio od njega. Onda Bombonu. Bombona je bio najbolji Arkanov drug. Pa oni su i kumovi, da je bilo to sve. Njega sam upoznao i ovako... I sestru Bombonina sam upoznao, i decu njegovu, i bili su u Vrnjačkoj banji. A je ti Arkan pričao nekad o svojim životnim pustolovinama? Ne. Taj čovjek, ako se priča pošteno, ako se priča iskreno, nijednog momenta nikada nikome ništa nije rekao, nikoje ni šta je. Ne. Nikome. Ja ne znam, možda ljudi mogu da pričaju, da ovako, da izmišljaju neke priče. Ja Cecu sam vidio zadnji put, ovako bio sam blizu nje, na 5 metara, poklonio sam je sliku na pratnu u Vrnjačkoj banji kad je pevala, kad je došlo. Nisam mogao da dođem, možda ona mene nije prepoznala, samo sam rekao, ja sam Jova Travar, evo ti slika, izuzetno lepa slika urađena na pratnu, izuzetno nešto radio moj prijatelj. Raša iz Vrnjačke banje. Inače, ne znam, takav čovjek, bez ozrasta o njemu može neko da priča. Možda je on bio rigorozan u nekim stvarima. Ja samo znam da je bio rigorozan ako ga slažeš, ako ga prevariš. A da ga zamoliš ili da ga pitaš da ti pomogne, da. Da. Njegov život, šta je radio, gde je radio, on to nikome nije pričao. A možeš li ti da kažeš ko si ti Jovan Jovanović ili Deda Miloje? Ko si ti i odakle si? Ja sam Jovan Jovanović, travar. Svi me znaju da sam travar u Vrnjačkoj banji. Rođen sam u Velikom Mokrom Lugu, u jednoj siromašnoj porodici. Od pokojnih mojih roditelja Petra i Miroslave Jovanović, unuk Ilije gluvog Šučka koji se bavio lečenjem ljudi, koji je znao mnogo. Kao dete sam propatio u životu, bili smo siromašni, spavao sam u štali, u slami. Moja majka je kopala kukuruze i kad treba da jede, ona je tražila da ponese kući decama. Kao dete sam proživio 3 puta kliničku smrt. Imao sam 15 operacija, to je trajalo sve do 21, 22 godine. Posle toga sam, moj otac je uspeo da bude konobar, da otvori kafanu. Tada smo stali na nogama, napravili smo jednu kuću, od čerpić, staru. Radio sam, nosio sam i drva i ugalj da preživim. Imao sam težak život. Posle tih operacija došlo u mojoj glavi da puno šta vidim, da puno šta znam. U tim mlađim danima sam mnogo više znao nego danas. Jedan najteži teret koji nosim na mojim leđima, to je smrt mog oca. Dok sam ga gledao i dok sam razgovarao, pogledao sam na sat, i tada se rekao, moj oca će da umre u 15 do 2. Ja sam ga doveo u gradskoj bolnici.
čudno pretkazivanje, nije se mogao otvoriti ni vrata, ni lift, ni to sve. Ja sam doktoru rekao, umreću 15 do 2. U 15 do 2 je umro, tako. Drugi jako teret koji nosim na sebi, bilo to davno moja rođena sestra, Ljiljana, udata u Kumodražu, razbolala se. Bila je moja majka, bila je familija, tu svi su bili. Tada sam uzeo flašu viskija. Mislim da sam popio 2/3 te flaše, o 7 deci. I onako kroz suze, kroz poteškoću, rekao sam mojoj majci, idi kupi crninu, gotovo je. Ona je me pogledala, idi kupi crninu, gotovo je, utorak, sreda na noć umreće. Tako se desilo. Moja majka samo kazala sinku, ako Bog kaže tako, ako Bog je rekao, to je gotovo. Da sam doživeo infarkt na nogama, tada mi je pukao levi blok, preživeo sam. Za moju majku sam znao približno kad šta da se desi. Za sebe, dok sam ležao u gradskoj bolnici na operacijama, u minutu sam znao kad će šta da mi se desi. Zahvaljujući nekom Tomi taksistu iz Vinča, to je bilo davno, ti ljudi nisu živi sigurno, profesoru Mitru Mitroviću, hvala mu, umro je, hvala mu za sve, nek mu laka zemlja. Kad su počela da ti se javljaju pretkazanja? Pa vidi, danas, recimo, je vrlo nešto interesantno i analiziram to, da li je to tačno? Jeste. Kad god sanja moje roditelje, mrtve roditelje kad sanja, uvijek mi se desi nešto dobro ili se izvučem iz nečega, neku štetu. Uvijek. Uvijek dobijem novac. Neverovatno. Desilo mi se jednom da sam sanjao oca. Ja sam sedao za stolom i on je prišao ovako, išao je sa njega u pravo delo sa košuljom i došao do mene i ovako me pogledao i kaže, a nemoj ti da misliš da ja ne vidim šta ti radiš. Okrenuo se i otišao. Od tog dana strogo vodim računa šta radim. Jesi li ti uplašio nekog svog pretkazanja? Ne, ja imam jednu želju samo. Neka ovaj svet živi mirno. Neka sva deca ovoga sveta budu sretne. I svi koji žive na ovom svetu. Da ne bude rata, da ne bude ništa. Imam jednu želju da umrem mirno. Da ne opterećem nikoga. Ja sam se nagledao mnogo bolesti. Kako sećanja imaš iz tih dramatičnih, kliničkih smrti? Kako, recimo, imam mnogo, mnogo mladića. Sjedao sam sa jednim mladićem u bolnici zajedno. On je bio Popov sin. Imao je 25 godina. Kad me pitao ovako, imao leukemiju, on me pitao, Jovo, što mi znam, je bolje da sam se oženio? Pa da imam decu? Ili što se nisam oženio, nemam decu? Ja kažem, tada je bila časna sestra. Ja kažem, ona je časna sestra, on će da umre na stolicu. Udarit će mu krv na usta i na nas, jeste bagane. 25 godina je imao tada, tako je bio lep. Popov sin. Jedan takav slučaj, umro je tako, sedeo, udara krv na usta na nas. Moj dede je znao 20 godina unapred, pričao kako će da umre, tako je umro. Vidit ću celu familiju, pozdravit ću se, samo ću da sednem i umro dela. Tako je bilo. Jedno nešto najteže što mi je teško. Mnogi ljudi su bili kod mene, mnogi ljudi sam ja video. Danas ih više ne ima. Mladi ljudi. Misliš da je zdrav? Nije. Mnogo ljudi je infarkt srce. Jako to teško. Danas je teško naći lek. Danas je teško naći razum. Mnoge poznate ličnosti su kod tebe dolazile. Recimo, Zdravko Čorića, Aca Ristovski, bio je Maksa Ćatović,
futbaleri Zvezde, malo pre sam pričao Marović, Rade, Boško, Kad si ti osetio da imaš neke sposobnosti? Ja sam bio u kući, familija Rothschild, u Ženevi, na jezero, sa Hido Saračevićem. I imao sam čast da ručam bez posluge. Oni su nas služili, lično. Hido Saračević, to je prijatelj Zdravka Čovića iz Švedske. Da, bome. On me odveo kod familiju Rothschild u Ženevi, na jezero, u zamku. I oni imaju dva sina. I bila jedna priča da je nađem sliku njihove snaje. Bila je 100 slika. I sa Hidom je upoznao Tapi. Mi smo ga zvali Petra, imao jednu žensku Petra sa Zečom. I on me odveo tamo. Šta je Rothschildima falilo pored toliko para? To, oni su me tada zvali, nešto je bilo sa ženom, ali bilo sa sinom koji je psihički tada bio. Mislim da je tada bio prvak sveta u spustu, tako nešto je bilo. Majka mu je bila, mislim da je tada njegova majka, ili otac mu je bio, znam da je bio predsjednik Panama banke, to znam da je bio tada. I mislim da je bilo nešto, neko je bio gradonačelnik, ne znam, Ženeve u tom periodu vremena. I onda su mi dali sliku za tu njihovu snaju. Pitali su me gde, ja sam rekao da je tu negde u Francuskoj, da tamo živi. I dali su mi ovako što slika, da je nađem. I to slika, ona je bila u dve slike. I normalno sam kako bio što skide, sede ovako sa strane. I ja sam stavio jednu gore, jednu dole. Ja sam dao jednu. I on me pitao, ima još slika? Rekao, da. Još jednu. I odozdo izvadim. Dve. I on je stao ovako gleda. Ta sam dobio jedan sat, šoper Ženeva, na poklon. Ja nisam teo šta košta ko ništa ne. I dobio sam sat, šoper Ženeva, nažalost. Imao sam pljačku u kući. I ta žena koju sam pomagao u životu napravio kuću okrenu neka. I taj sat, i drugi sat, eto nešto. Šta si Hidu Saračeviću gledao? Hidu Saračeviću u kičmu. Hida kičma. I vozio sam se sa njegovim onim Rolls Royceom, udarao ga gore, smeo sam se u Rovinju. I sa njegovim onim gliserom na crvene stene. Znaš kad čovjek izvadi ovako par i bacite. Gure ti u džep, preko beži vre budalo. Ne. I ja sam mu pratio jednu sliku, Tapijevu, Tapina sliku, preko Maksa Ćatovića. Da mu Maksa Ćatović dao, ja ne znam, ali volio bi da ga vidim. Jednom sam se čuo i čuvam još jednu sliku Tapijevu, na platno ovako, veliku. Čak možda bi je dao humanitarne svrhe. I ja bi dao tu sliku, jako je imam. Ja imam jednu sliku sa njima, ta napratna slika. Jesi upoznao nekad Slobodana Miloševića? Ja sam samo bio blizu do njega, ali nisam. Nisam direktno ovako, samo sam bio blizu, nisam.